Kanal Eksplozija vam prikazuje. Luna me je razočarala, Gasto završio sa njom zauvek. Nenad Sinđelić Gastoz nije uspeo na vreme da se vrati u Beograd, pa je zbog proglašavanja vanrednog stanja još uvek na Tajlandu. Svoje slobodno vreme provodi na društvenim mrežama, a večeras je odgovarao na pitanja svojih obožavatelja u uživo uključenju. Gastoza su tom prilikom pitali kakvo mišljenje ima o Luni Đogani i da li bi ponovo bio deo reality programa. Planiram nešto, treba lovica da se zaradi kada se vratim. Što se tiče Lune, ništa, razočarala me sada ozbiljno, rekao je Gastoz. S obzirom na to da je David Dragović sad u žiži javnosti zbog skandala da je fizički nasrnuo Nanu Korać, Gastoz je izneo svoje mišljenje o njemu. Ne idemo jedan drugome na kafu, ali smo dobri. Nije trebalo ovako da se veže. Zaljubio se i samo jednu devojku drži za ručicu, ali je dobar momak. Bio je zaljubljen u Aleksandru, ispričao je Gastoz. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.